Sastavljanje formula, zadatak je iz laboratorijskih vežbi, 83. strana. Kalcijum jodid, pišete simbol kalcijuma, Ca, jodid, to je jod, i. Valenca kalcijuma je 2, zato što je on element iz druge A grupe, ima stalnu valencu, a jodid je uvek valentan 1, zajednički sadržioc je 2, 2 delimo sa valencom kalcijuma 2, to je 1, i 2 delimo sa 1 valencom joda, dole u indeksu ide 2. Gvožđe 2 klorid, pišemo gvožđe, Fe, klorid, to je hlor, Cl. Gvožđe 2, znači dobijena je valenca, on ima promenljivu valencu, klorid 1, zajednički sadržioc 2, 2 delimo sa 2 je 1, 2 sa 1 je 2. Formula je FeCl2. Natrijum bromid, pišemo natrijum, Na, i bromid je brom, valentni su 1 i ostaje tako formula. Hlorovodonik. Svi hlorovodonik, fluorovodonik, jodovodonik i bromovodonik, pišemo prvo vodonik H i potom taj drugi halogeni element, fluor, hlor, brom ili jod, koji imaju valencu 1 i ostaje tako formula. Vodonik, sulfid, pišemo vodonik, uvek je valentan 1, sulfid je S od sumpora, uvek je valentan 2, zajednički je gore 2, 2 delimo sa 1, kod vodonika ide 2 u indeksu, a 2 sa 2 od sumpora, kad podelimo, to je jedinica. Ovde sam dole stavila nastavke, S vam znači sulfid, Cl hlorid, F fluorid, brom bromid i jodid i O oksid. Fluorida imate u pasti za zube, fluorida u kuhinskoj soli, jodid, joda ima u alkoholnom rastvoru za dezinfekciju, oksid O, ja sam palila na času magnezijum, pa ste videli beli prah magnezijum oksida.